Gospodine Stankoviću, veliki posao bio do sada. Još jedan veliki posao predstoji i onda ćemo sutra znati kako ćemo dalje. Kad ste počeli da radite na izborima? Bio je i COVID, bili su brojni problemi, ali ono što sam čuo kao ocenu drugih ljudi iz Beograda, da je Piro dobro organizovao izbor. Izbori su prvi izborne radnje su počele od 4. marta kad su raspisani izbori, znači gradsku upravu ima određene obaveze koje mora da ispunjava u skladu sa zakonom u izboru narodnih poslanika, u zakonu o lokalnim izborima. Posle ukidanja vanredne situacije, znači nastavljene su izborne radnje, a to je znači i prikupljanje predloga za stalni sastav biračkog odbora i za prošireni sastav biračkog odbora, za primopredaja materijala, organizovano pakovanje materijala, predaja materijala biračkim odborima pre glasanje, evo došao ovaj trenutak. Instruktaže su bile februara meseca, znači desetak instruktaže bilo koje su držali licencirani instruktori i sad je došao trenutak da glasački materijal birački odbori nama predaju. Pre nego to o tome razgovaramo da vas pitam, ja sam danas pravio u glavi neku matematiku. 21 puta 21, 10 puta 10, birački odbori i tako dalje. Cirka, koliko se ljudi uključilo u tu organizaciju rada? Ne mislim na vas ovde po hodnicima, u kancelarijama, mnogo vaših ljudi. 86 biračka mesta, stalni sastav biračkog odbora čini predsednik i zamenik predsednika i dva člana sa zamenicima. To je ukupno u stalnom sastavu 6 članova, put 86, to je negde oko 516. Plus 18 izbornih lista koje su predale predloge za birački odbor u proširanom sastavu, puta nisu svi predali iz 86, ali to je negde po mojoj računici što sam svodio negde oko 1500-1600 predloga za prošireni sastav biračkog odbora. To je jedan ogroman posao koji je trebalo odraditi za vrlo kratko vreme, vršiti kontrole određene da ne bi bilo nepravilnosti. I ostati zdrav. I to isto. Da. Ko financija? Da li ovo budžet grada planirao ili ovo dolazi iz Beograda? Republički izbore, znači ima odluku o troškovima za sprovođenje parlamentarnih izbora, a i deo za gradsku izbornu komisiju snosi budžet grada Pirota. Tokom dana ste stalno bili negde, stalno na terenu. Da. Šta ste videli, kako su informacije bile? Informacije su bile, znači, gde sam ja išao, to je bilo 20 biračkih mesta da obiđem, bilo je sve u redu. Celog dana, znači, radno telo nije primilo ni jednu primedbu na rad biračkih odbora, tako da mogu da kažem da su završeni kako treba. U drugim gradovima bilo čak i tuča. To pravo da vam kažem, nisam imao vremena da slušam, ni da gledam, ni da čitam. Prezauzet sam bio ceo dan, tako da šta je bilo, bilo je, sad idemo dalje. Izlaznost do 19 časova od 49,50 ili 23.334,5 glasača. Šta kaže vaša praksa? Prošli put je bilo na parlamentarnim i na lokalnim izborima, koliko se sećam, 2016. Nekdo oko 60%, 60,8, a sad negde oko, po mojoj proceni, znači lična procena negde oko 53-55%. Jeste zadovoljni? Jesam. Ocena 4 sa 5 ili 5 sa 4? 5. 5. Petica. Kad počinje, stižu džakovi? Pa, možda za jedno 15-20 minuti su najbližih sela koja nisu velika. Čućemo se tokom večeri. Čućemo se. Radit ćemo dok nam bude gotovo. Do rano ujutru, dok ne predamo materijal koordinatoru Republičke izborne komisije, znači za parlamentarne izbore, mi mora da sedimo, da kontrolišemo, da skeniramo zapisnik o radu biračkih odbora, što je novina. Da. Novim izborima direktno se šalje Republičkoj izbornoj komisiji, tako da je pred nama noć sa velikim poslom. Da vam hvala.